Na republičkom takmičenju iz poslovne informatike koje je održano u Kruševcu, učenik 4. razreda ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi, Andrej Lakatoš, najbolji je u Srbiji. Nadmetali su se učenici iz 7 škola širom zemlje, a konkurencija je bila jaka. Od uvek sam poznavao dosta dobro Word i Excel, a kasnije u školi sam isto jako brzo kapirao funkcije u Excelu. I od uvek sam kao želeo da vidim kako je to kada se takmiči na nekom takmičenju gde može tako znanje da se iskoristi. I koliko si se spremao? Krenuo sam da se spremam od kraj novembra, što je ukupno oko 4 meseca, ali intenzivnije sam posljednjih mjesec dana. Tu sam baš krenuo svaki dan po par sati da učim. U ovom takmičenju, koje ima tradiciju dugu preko 30 godina, ovo je prvi put da pobedi neko iz staropazovačke škole. Mislio sam da ću biti malo slabiji, pošto se tu... To je bila i prva i druga ekonomska škola koje su dosta jaka konkurencije i već sam na početku očekivao da će biti neko od druga, treća mesta, jer znam da sam se dosta spremao, pa sam onda vidio da će verovatno biti neko od prva tri mesta, ali eto, ispostavio se na kraju da sam osvojio prvo mesto. Je li bilo teško? Bilo je dosta zahtevno, trebalo je definitivno puno da se uči, trud je bio tu logično jedan od najbitnijih faktora i isplatila se na kraju. Andrej deo uspeha prepisuje i nastavnici mentorki Milici Narančić, kojoj se zahvaljuje na izdvojenom vremenu i što je prepoznala potencijal u njemu. Razmišljam sada da iskoristim ovu priliku, pošto za prva tri mjeseca na poslovnoj informatici dobija se direktan upis na ekonomski fakultet, pa sam onda razmišljao možda da iskoristim tu priliku ili sada ili kasnije, ali verovatno ću pitati sada matematički fakultet. Andrejeva pobjeda je obezbedila da se ovo takmičenje sljedeće godine održi u Staroj Pazovi, na šta je on odgovorio da mu je čast što će njegova škola moći da se pokaže u najboljem svetlu i da ugosti mlade talente iz čitave zemlje.